Nikola, prvi utisci posle utakmice. Sigurno da ne možemo da budemo slavni posle poraza. Jednostavno, bila je veoma teška utakmica i komplikovana. U celu utakmicu smo jurili rezultat, pokušavali da se vratimo. Određene stvari koje smo radili na trenzima, na momente smo radili dobro na utakmici, ali jednostavno Portugal danas iskoristio sve svoje šanse i pobedio utakmicu. Sigurno da nam je mnogo žao, jer je bila velika želja kod svih igrača, kod stručnog štaba, stvarno je bila kod svih velika želja da napravimo danas jedan dobar rezultat, pre svega zbog nas, a potom zbog ovih svih ljudi koji su došli da nas podrže. Stvarno da se zahvalim se njima, bila je stvarno sjajna atmosfera i opet ostaje taj žal za tim rezultatom, ali moram da kažem stvarno da su momci dali sve od sebe i da se ostaju srce na terenu. Ti si postigao gol, ali bilo je dosta propusta u odbrani. Da li su vas oni iznenadili sa nečim u igri? Pa nisu nas iznenadili, kao što sam rekao, ono što smo pripremali, u nekim dobrim utakmicama smo uspeli da realizujemo na terenu, ali opet kada se juri, rezultat ostaje mnogo prostora po terenu i nije lako, jednostavno imali su dosta i kontranapada, tako da eto, jednostavno u tome smo imali prednost, smo im mogli da jurimo, ostavili smo dosta prostora po terenu, oni su to koristili na pravi način, jednostavno imaju sjajne individualci koji najmanji prostor i najmanju grešku znaju da iskoriste i tako je danas bilo. To nikako se ne da da i u klubu reprezentacije igraš na tvojoj matici kodinu štapara, opet si Montella te je vratio na štopara ovdje opet na beka, ti to malo možda predstavljalo problem? Pa nije, ja sam ovu utakmicu isto igrao na štoperu, Maksimović igrao na beku i drago mi zbog toga što mogu da napredim na svojoj poziciji i na svojoj prvnoj poziciji što je na štopera, tako da, eto, nadam se da ću dati sve od sebe, odnosno znam da ću dati sve od sebe da napredujem što je brže moguće na svojoj poziciji. Se desilo kod tog prvog gola? Desio se jedan nesrećan slučaj u želji da izbacimo loptu. Desio se taj jedan odbitak koji su Portugalci iskoristili. Jednostavno, to se desi u fudbalu, tako da, eto. Kako dalje posle ovoga? Pa ništa, mislim da treba da gledamo dalje, da analiziramo dobru utakmicu, da izučimo dobre stvari, a i opet da vidimo gdje smo grešili i da moramo gledamo dalje, jednostavno mislim da moramo damo sve od sebe da završimo ove kvalifikacije na najbolji mogući način, da probamo da ostvarimo što je više moguće pobjeda, a poslije ćemo vidjeti kako bude bilo.